vamo od ovde nadu, za ugare gradeška reka. Bežića za manastir, tatki. Od Bežića ima 2,5 satina, manastir je nama pekunja beliternici, tatki. Ama voj pože, most ne služe nam, sevo tam. Otijame zemljište na tamo. Trva ima, kolibi, gumna, što vršija ponapet, noreme sa konje. I za to živeme nije.